Ja sam u celoj priči jako povređena, jer sve ono što je izašlo kao priča nema veze sa životom. Ljudi ne kapiraju da je tap mnogo više od mene i Ivane. Tap je energija, tap je vibe. Tap su pesme koje imaju neku, jer da se razumemo, pesma Reka, pesma Kapetan Lađe, pesma Grad, pesme Ultra Mega Giga Riba, nismo pevale Ivana i ja. To su pesme koje su snimile Nataša i Jan. I dalje su hitovi. Bez obzira na to što ih Ivana i ja pevamo na bini. Znaš, sad bi to trebalo da znači kao, eto, ne pevaju originalne pevačice. To nema nikakve veze. Mi smo Ivani vrlo lepo pružili podršku na način da smo je podržali javno i da je želimo sreću i sve najbolje, ali ne vidim razlog da mi ne radimo i dalje. Ne kapiram zašto. Bismo se odrekli nastupa, zašto bi njih trojica momaka ostali bez hljeba. Mislim, vidi, jako je to lepo kad ti to tako interpretiraš. Sve je u redu i kad tako se sjadniš. Nije bila situacija takva. Situacija je bila takva da Ivana sa nama nije komunicirala od decembra meseca, od poslednjeg nastupa, od Nove godine. Ona se nikome od nas nije javila na telefon. U porukama je sa nama komunicirala samo na način kad će pare koje treba da se isplate, to je bilo to, a sa nama je komunicirao njen menadžer i to preko poziva i poruka koji se nikad sa nama ni video. I on nam je saopštio da Ivana više neće pevati sa nama. Iako nam je rekla da bez obzira na to što nastavlja, što hoće svoj solo projekat koji je potpuno legitimni, to je potpuno u redu da žena to hoće, ona nije sa nama sela i to nam rekla. Mi imamo svi po 50 godina, 52, i ja nju i dalje volim i poštujem, ali nije okej, znaš. Nije okej da izađeš sa tom tužnom pričom, jer je priča skroz drugačija. Znaš, na kraju je Pera iz benda ju je bez znanja našeg namolio i pitao, molim te, možeš makar 5 termina u godini da nam daš, da imamo koncerte, i ona je rezignirano odbila. Mi smo se ponizili maksimalno koliko smo mogli, daj da sačuvamo nešto. Prema tome nismo mi to ništa razbucali. Kapiraš? Mi smo samo nastavili dalje. Predstavivši novu ženu koja je super pevačica i super žena i mislim ružno i prema njoj da je ubacujemo u takvu priču. To je svakako razlog što mi ne želimo da idemo u sve detalje i u tome šta je prethodilo svemu ovome. Prethodilo je samo njena želja da više u tome ne učestvuje, ali nam je saopštio njen menadžer. Izašli kod mene u emisiju i predstavili novu ženu. Šta je sporno? Ne vidim u čemu je problem. To je mogla isto ona da uradi. Mogla je da napravi foru, da dovede pevačicu i kaže, aj matori ste, ne mogu više da vas gledam, evo vam ova dok ja se tu igram sa svojim pesmama, pa ćemo... Mislim, mogli smo da uradimo bilo šta, ona je izabrala ovo. Mislim, teško mi je, znaš, stvarno mi je, jako mi je teško. Baš mi je mučno mi je i ružno i onako, baš sam ljudski povređena.